Zdravo, dragi moji drugari. A sada je došlo vreme za još jednu bajku. Ova bajka se zove Ružno pače. Jednog sunčanog letnjeg dana Patka je sedela na svojim jajima, čekajući trenutak kada će im ljuska pući. Nakon nekog vremena jaja su najzad počela da pucaju. Kva, kva! Oglašavali su se tek izlegli pačići. Bilo je to 6 najslađih pačića na svetu. 7. jaje, međutim, još nije puklo. Pošto je bilo veće od ostalih, trebalo mu je više vremena, ali kada je najzad i ono počelo da puca, iz njega se izleglo veliko sivo pače, koje je zbunjeno pogledalo oko sebe. Kakvo ružno pače! Uzviknula je Patka. Ali ne mari, važno je da zna da pliva. Hajde da proverimo. Patka je potom odvela pačiće do obližnjeg jezera i buć! Pačići su uskočili u vodu i zaveslali nožicama. Ružno pače zajedno sa braćom i sestrama plivalo je veoma spretno. Možda nisi lepo, ali plivaš odlično, rekla mu je mama. Nedugo potom, Patka je pošla na farmu da prijateljima pokaže svoju dečicu. Kako su samo slatki, uskićeno su govorile životinje. Ali ono tamo, ono je baš ružno, rekle su životinje. Njemu je trebalo više vremena da se izlegne, zato je drugačije. Branila je Patka svoje pače. Ali to nije sprečilo ostale pačiće da mu se rugaju. Ružno si i ne možeš da se igraš sa nama, rekli su mu i otišli uzdignute glave. Potom je to uzviknula i Ćurka i nevaljala guska ga je još i kljucnula za vrat. Niko nikoga nije voleo. Ružno pače je zbog toga bilo jako tužno. Jednog dana odlučilo je da napusti svoju kuću. Idući tako, naišlo je na močvaru u kojoj su živele divlje patke i tamo se smestilo. Ali onda su i one pobegle od njega i tako je ružno pače celo leto provelo samo u bari. A kada je došla jesen, sa njom su pristigli i lovci. Beng, beng! Odjekivali su svuda njihovi pucnji. Ružno pače je brzo pobeglo i sakrilo se među trskom. Međutim, nedugo potom tuda su naišli lovački psi. Moram da pronađem sigurnije mesto, reklo je pače i pobeglo u šumu. Tamo je, među drvećem, duboko u šumi, ugledalo kolibu otvorenih vrata i pače je užurbano ušlo u kolibu. U njoj je živela starica sa mačkom i kokoškom. Ako mi sneseš nekoliko jaja, možeš da ostaneš kod mene, rekla je starica ružnom pačetu. Prošlo je 3 nedelje, ali pače naravno nije snelo ni jedno jaje. Za to vreme mačka ga je svakog dana grebala šapama, a kokoška ga je ljuto kljucala kljunom. Ružno pače sedelo je samo u ćošku kolibe, tužnije nego ikada pre. A onda ga je jedne noći i starica, videvši da nema jaja, oterala iz kuće. Pače je potom pronašlo jezerce u kome je moglo slobodno da pliva. Dani su prolazili, lišće je počelo da menja boju. Bivalo je sve hladnije i hladnije. A onda jednoga dana
ružno pače je ugledalo prelepe labudove kako lete nad njim. O, kako bih voleo da odletim sa njima, pomislio je. Posle nekog vremena došla je zima i na jezeru se polako počeo hvatati led, što je pačetu otežavalo plivanje. Iznenada jezero se potpuno zaledilo i pače je ostalo bespomoćno, zarobljeno u ledu. Tuda je međutim prolazio neki seljak, koji je razbio led i oslobodio ružno pače. Umotao ga je u kaput i poveo svojoj kući. Seljakova dečica igrala su se jurki sa pačetom, koje je u jurnjavi slučajno prosulo kofu punu mleka. Odlazi odavde, viknula je seljakova žena. Tako si veliko i nespretno za kućnog ljubimca. I tako se ružno pače opet našlo napolju, samo među trskom. Celu zimu provelo je kraj jezerceta, a onda je sunce ponovo granulo i stiglo je proleće. Iz dana u dan pače je bivalo sve veće i sve snažnije, a oni predivni labudovi koje ružno pače videlo jesenas vratili su se u svoje jezero. Pače ih je prepoznalo i poželelo da pliva sa njima. A onda se dogodilo nešto predivno. Stidljivo se pače uputilo ka labudovima da se upoznaju, ali setivši se da ga se svi groze jer je ružno, posramljeno je pognulo glavu. I tada je ugledalo svoj odraz u vodi i nije moglo da veruje svojim očima. Malo pače više nije bilo ružno pače, već prelepi, veliki beli labud. Ostali labudovi doplivali su do njega, a onda su ga pomazili kljunovima i zadivljeno rekli: O, kako si lep! I tako je ružno pače, koje niko nije voleo, postalo najsrećniji labud na svetu.